prvu ćeliju da izgradimo za 4 godine. Tako je. To je obaveza. Da stvorimo kapacitet da građani Pirot i Pirotskog okruga bezbedno nastane na odlažu komunalne... Drugi prst. Znači moramo. Da. Drugo, moramo liniju za sekundarnu separaciju da uradimo, da instaliramo, to moramo. Primarna selekcija biće fakt koji se dešava na izvorištu komunalnog otpada, odlaganje komunalnog otpada. I te tri stvari su... Ne, da li se uklapaju ove 4 godine ili... Te tri stvari se uklapaju 4 godine. E sada kompostara. Kompostara, iskren da budem, mi ćemo da uradimo tehničku dokumentaciju, ali je bez obezbeđenja dodatnih finansijskih sredstava iz fondova Evropske unije ili značajna finansijska sredstva od strane ministarstva, nećemo biti u situaciji sami da izvršimo. Ako, znači, te tri stvari koje ste rekli, to su fakti, desit će se za 4 godine. Tako je. Kompostara ima šanse da se desi, ali danas da kažem da li će da se desi, neće da se desi, ne mogu da budem siguran, ali ima indicije ako radimo kvalitetno projekat. Gledajte, ja uvijek kažem, u Srbiji nisu samo problem da nemamo para. Najmanji problem da li imamo ili nemamo para. Najveći problem da li imamo kvalitetne projekte. Tako je. Da li smo rešili imovinsko-pravne odnose, imamo zemlju. A Pirot je tu prednjačio u mnogim projektima. Ako je, za našu radost rešeno imovinsko-pravne odnose. Znači, 19 imamo površinu od 19 hektara, koja je svojina 1/1 grada Pirota, koja je jedinstvena katarska parcela, koja nema nikakvog tereta, i to je prvi uslov. Drugi uslov, da imamo kvalitetne projekte, i normalno, treći uslov je da u sklopu svih tih aktivnosti po Evropske unije, države Srbije, drugih sektora u okviru Evropske unije, da kažem, pojedinih donatora, da bude naša sposobnost da prepoznemo gde možemo da apliciramo i onda kvalitetnom aplikacijonom formu sa projektom i sa drugim stvarima budemo u situaciji da rešavamo taj problem. Sad dok vas slušam... Mislim, to su stvari... Da. Danas kada neko kaže za 4 godine šta je daleko, za 4 godine, 4 godine brzo prolaze, evo, i 2018. februar, mart, još malo, pola godine... Nemojte o brzo prolazku godinu, to mi ne odgovara. To, tako da, kažem nešto, ja obećavam ili ne obećavam, znači mi to mora da uradimo da bi sistem funkcionisao dalje. Evo tako. Znači to nema da li mi želimo, ne želimo, imamo planove. To je ovo za koje pritiska da nađemo rešenje da te prve tri stvari rešimo.